Kada sam postavila reel o ego pričama, htjela sam da obratite pažnju na vaše tumačenje reči ili događaja. To jest, kako mi jednu rečenicu možemo da tumačimo iz ugla naših uverenja. Uverenja o sebi, o drugima, o životu i o svetu. To izgleda tako što jedna osoba kaže jednu rečenicu, a mi to ne posmatramo iz ugla te osobe, nego tu rečenicu uzimamo kao potvrdu naših uverenja. To uzimamo kao potvrdu onoga što mi mislimo o sebi, da ništa ne valja, da nismo dovoljni, da opet nešto ne radimo dobro, da mi nismo vredni. Naprimjer, neko vam kaže, ja mislim da to nije bilo ok ponašanje, a vi to tumačite iz ugla vaših prošlih iskustava, rana, trauma, uverenja i načina razmišljanja. Pa ja baš mislim da nisi u pravu, ja mislim da se ja odlično ponašam i ti se ponašaš loše, a ne ja. Ili, ovo govorite sebi, ok, ovo nije napad na moju ličnost, ja sam i dalje vredna, sposobna i dovoljna, hajde da rešimo ovo na konstruktivan način. Ok, reci mi šta je bilo pogrešno u mom ponašanju. Da napravite tu pauzu pre reagovanja i da budete svesni da vaše tumačenje izaziva vašu reakciju i da svesno donosite odluku da ćete reagovati drugačije.